E aí, uma mesa. Ah, desculpa. Nemojte da radiš, koji ti kurac, bre? Koliko je kod tebe? 2 do 12. Hvala puno. I kod nas 2 do 12. Kod mene 4 do 12. Dobro, još malo, nema 2. I ništa češće nema. Možda neka misija. Misliš? Za srpsku? Otkud to? Dobro. Jao, Michael Kors. Isti ikan, isti sam je kupio, isti identičan. Ja, da imaš sve vreme ovdje ili ne? Tek. Isti. Da, ja. Isti, identičan. Identičan sam je kupio. Pazi, ovo je nosi ikan. A ja zlatan se bih. Ja smo slavili srpsku ovdje, čekaj ranije, ja ne mogu se. Sve najlepše Burazeru, sve najlepše. Ti mi živa i zdrava. Srećno. Srećno. Dobro da mi pravi. Nisi čestito, verujem da bi mi bilo. Ne, bilo bi ti najbolje, verujem. Takođe, brate moj, takođe. Znaš zašto, brate? Zato što imam najčistiju dušu, to da. Šeparo. Srećno. Ajmo, sve najbolje. Ajmo. Stavite svi za sto. Da mi oprostiš. Na one prečke. Sve najbolje, brate. Hvala, bato moj. Nije dobro ovo. Šele. Pa šta ćeš, ne? Ne čestitamo, šta? Braće, sve te življe 100 godina! Jeli? Evo, kako mi možemo dočekat novu godinu bez alkohola, bez ičega? Hvala vam na svemu. Prijatno. Šta kažeš, Đedi? Meni je super bilo. Bilo lepo. Nova godina, kralj. Bilo lepo. Srećna nova. Sve najlepše. Takođe. Takođe, brate moj. Sve najlepše. Hvala, brate, takođe. Matović. Ljudi si da srećna nova. Sve najlepše.